hodati po tebi, neću, mi ćemo sve riješiti napolju. Samo da ti kažem kakav je prijatelj kao što je Olja. Oli ispala, tako da nastavimo. I krivo još što si napisao meni pjesmu. Evo ovako da nastavim. Mislim da je Aleks jedna od tih persona. Ona u duši, znaš. Mislim da imam mnogo životnog iskustva da koristim situaciju što niko ne zna informaciju o meni. Ne, rekla sam, zbog nedostatka informacija mi ne možemo da baratamo kao argumentima. Nisi Mićo slušao, prema tome mora. Pa naravno i automatski ima pravo da prozipa muda za bubrege. E, to ti pričam. To je zamišljaj. Da. Pa ja sam rekao, to je moj rišin popus. E, koristiš. A njoj sve što je ispala drugo. I što što drugo, to što tebi neće da kažu, jebi ga. Mislim, Aleks, Aleks, i ona je isto ta, ona ima tu taj slatkorječivost da medi, da vozi, da tako dalje. Udara ljudima na empatiju, na osnovu te iste priče. Može da proda bilo kome šupru, meni ne može. I zbog toga, vjerovatno, i funkcioniše i koristi ljude. Dođi, Bepsi. Kroz život i kroz, jel, biti sa njom. Idemo dalje. Bepsi. Mene ne može da uvrediš. Dođi, Ćuko. Sljedeća osoba koja može isto da bude. Mislim, ima je ovdje više, znači, ali ne možete da mi svi stanete. Milica, čovječe! Pa vidim, ja ušutala se, zaboravila sam. Ma Milicu se zna, što mislim o njoj? Pa neću, evo, neću. U stvari, svi znate što ja mislim o vama, ne znam što mene ovo pitate, ali eto. Ona je ono što sam od prvog dana tvrdila do sada i svako moje mišljenje se ovdje ispostavilo takvim. Znači, za Milicu. Kome? Pa ja ću da se bavim tvojim kurcem, Mićo, neću, nisi mi privlačan. Sada ti kažem. Sljedeća osoba. Čekaj, Viki, Viki imate malo nagone za tim zlobnim momentima da ga zavuče. Da ga zavuče kvarno, ali nasadno sve meni Viki ovdje draga. Koristi neke stvari, ali o tom potom. Znaš ko ima još? Šta si se upalila, mačka? Evo dala sam ti kadar, ali nećeš dobiti tu priču koju još. Svi smo malo kod večera. Neću to. Mima! Mima! Mima za nju od početka govorim, ali Mima, eto. Šteta što je drugarica podržala u tome da ispadne, da izabere, da ispadne to što jeste. Mislim da Mima ima daleko bolju dušu nego Sanja. Onaj, bez obzira na sve, mislim da je lako manipulativna za neke stvari. Onaj, Gruja je tu i tekako prepoznao. I zbog toga ispade što jeste. Evo, na primjer... Čekaj, nemo koji još... Ne znam gdje su šte žene. Jel to, to? Ima ih još, a si pet, rekla. A svima bi mogla da kažem gdje, kako, tačno, šta imamo. Što ne kažem da ja nemam. E, hvala. E, pitanje. Šta si se nevjero uspalila? Idemo reality. Jesi tijela reality? Ljudi, sad ću da ti dam reality. Nisam, ja sam... Što, pa rekla mi... Rekla mi žena, nisam je uvrijedila. Rekla mi da mi je tata osilovao. Čekaj, ne pričam. Mima je svjedok bila toga i sama je rekla da ne mogu da vjerujem da je to rekla. Razumem. Irma, je li moguće da nema ništa da te odgovori na to što si rekao da je kurva? Ma naravno da nema, znači da će ovdje počinje njoj polako. To je za mene impozantno. Koga sam uzela za zub, vidjet će s kim ima posla, samo polako. Evo ovako. Evo samo da joj odgovorim. Ja mislim da neko je tekako ko je obrazovan zamijenjuje svoju slabu inteligenciju sa svojim obrazovanjem. Također svoju ljubav prema polnom stvari. Također želi da ogradi. Vi to žena naziva djevojke dronama, korvetinama, ološem. Slušajte to. Ne može da odvoli kura za ovo. Razumije to? Moguće to. Ja govorim šta je u duši, ko što? Pa misli o vama da bi postavila pitanje. A što vi to ne kažete što strane, kome mislite da je kurvetina ovakva i onakva? Ali ja se javno ne predstavljam. Nemaš gdje da živiš pa si došla u reality da živiš. Ma,
U pravu si, korona je, moj posao je takav kakav jeste. Hvala Bogu da sam ovdje, hvala ovoj televiziji. Uzi, sam plaća, produkcija te drži ovdje. Jebi ga, makar se nisam po Americi karala da bi došla u neki separe i tako dalje. Nisi lepa, nisi zgodna, imaš ovolika leđa, tanke noge, ličiš mi na muškarca, ovolika stomačina. Radila si ili po sukciju i tako dalje, prije 15 godina ti ćeš nekog ovdje vređaš na osnovu izgleda. Samo da kažem, mora sebe ova devojka je 10 godina mlađa od mene, hvala. Do. Pogledajte na šta liči, liči ne, na moju strinu koja ima 50 godina. Moram da postavim pitanje, može kad postavim pitanje. Dovoljno sam A šta ti braniš onaj stan? Dobro, javila bi se sad devojka da me pita, može da može. Može kad završi, htjela sam postaviti neko pitanje. Ma prvo trebate temu da završi. Naravno, pa naravno, moram. Idemo, nemamo sljedeće. Pošto je smišljala do sad šta će da odgovori. Kaži, Sanja, stani. Sanja nije nimalo, samo još da kažem nešto. Sanja nije nimalo neko ko je spontan, ko se zna svađat. Sanja nikako ne zna da uđe u konflikte. Sanja je neko ko smišlja po 45 minuta šta će da kaže. Ali ja ti kažem, sposobnost da smišljam. Evo ja ću napisati pjesmicu za 3 minuta. E tako. Idemo dalje. Znači nema tu ni malo iskrenosti, nema spontanosti, nema iskrenosti. Idemo dalje. A zašto ti miče ljude braniš od mene? Svi imaju jezičinu, mogu da se brane. Če, mogu sad da postavim jebeno pitanje. Ko je iz ludnice ubacio ovdje? Tara, ovo da reka za tebe ti je jebalo majstvo. Ulaš si, krvavi. A ima i Tara te momente, što? Pokuš osmrtila. Pa ja sam zato nisam rekla. Odvratna. Mičo, pa i ja prva te imam. Pa kaže Tara da ga pisao. Ma ja ne znam šta je vaš problem. Svi mi to imamo u sebi. Ljudi, nismo igrali. Ima, pita, molim te. Kokainska glupa. Nismo igrali 3 nedelje. Kokainska glupa. Ajmo za Sandru. Ovo čaplju. Ja je čaplja, molim. Sandra, da te pitam. Koji je to dečko kojeg si ti tukla i, šta, i objasni mi šta se tu tačno desilo? Ja ne znam kakva je tebi to, kakva je tebi to vest stigla do tebe, ja ne znam. A to je Milan rekao. A Milan se zezao tako da ne znam. Nije se zezao uopšte. Jeste se zezao. Pitaj Milana, pitaj Milana. Zezao dobro. Tako da, tako da pitaj Milana, to je to. Ovaj, pitanje, pitanje... Da li si primetila da je Janjuš promijenio ponašanje tvoje prema tebi? To ti je već drugo pitanje, tako da ne važi. A da, ovo je pod pitanje. Koga jeste, sam ja potukla, ovaj, pošto je pitao Mila. To nju zanima. Ovaj, pitanje... Može malo volume. Pjevaš, pusti glas, to je na plus. Pa to, zato sam je postavila ovo pitanje. Pusti folirantkinja. Čovječe, šepa 2 mjeseca kada nisam lomila noge. Čovječe, čemu mi pričamo? Nemojte da me zajebavate više. Ode, evo! To, to. Mičo, Mičo, ja sam sve u životu što želim da budem. Zavisi od situacije. Ja je ona radila na onom odeljenju za stare milijana patke, zaboravila sam kako se je to radila. A ti si taj rad na tom odeljenju. Dušo, vidi mene ne možeš zove. Za tebe pričaju svi da si luda. Ali si ti skontala da ti je malo da promijeniš priču, pa da se miriš sa ljudima kad je Irma nagazila. Neće moći! Đole! Ne može! Sve drugarice ispljuvala i navala da su duševne kuga, a ti se viš koji čudiš. Ja se najbi majke svaki put i čudite ljudi. Meni smeta! Kažete šta mislite? Evo, kažete šta mislite? Ne, ja ovo ono... Ima priča šta god hoće. Priča šta god hoće. Ti se neka ne da ide reka. Pitanje za matoru. Ti ste dobra. Čuo sam da si djela prvi kad sam radila. Ajde, da čujemo sad. Šta planiraš u daljem odnosu sa Alex? Pa da spustimo skroz loptu. Vidim da joj je loše, znaš i sama kako se to odražava na nju. I sve, eto, znam da ne možemo da imamo odnos. Čekaj sad, sve te jebalo! Ovaj, znam da ne možemo da imamo odnos kao ranije, da se družimo i to, to je nelogično posle svega i toga. I pritom ja imam još uvek emociju. Druga stvar, ništa drugo niti možemo, niti planiram. Osim toga da imamo, eto, volela bi, želela bi da imamo normalnu komunikaciju. Naprimjer, evo, malo pre sam videla da je pozdrav, to mi je normalno da odem da donesem lek, da, naprimjer, ako nešto treba da budem tu, naravno da ne možemo da provodimo vreme, da se grlimo, da sedimo, da se družimo.